Pa u osnovnoj školi mi je bilo zanimljivo, različite eksperimente smo radili iz hemije i to mi je bilo jako zanimljivo. I ja sam se odlučila da budem farmaceut, međutim zanimljivije mi je da pravim različite proizvode nego da prodajem gotove i onda sam se zato odlučila za ovaj smer. Na takmičenje sam krenula u prvoj godini. Smo išli iz opštine organske hemije i radili smo dodatno sa profesorkom Marinom Živković i vežbali smo i spremali smo se u kutku za učenje. Tamo inače učenici sa profesorima rade dodatno i vežbaju iz različitih predmeta. Takođe radi domaće zadatke, ima i pristup internetu i praktični deo smo spremali u laboratoriji. Takmičenje se sastoji iz dva dela, testa i praktičnog dela u laboratoriji. Pa vežbali smo u školi popodne ili nakon časova i kući takođe smo radili zadatke i vežbali. A praktičan deo smo radili i vežbali u laboratoriji. Bilo je više eksperimenta koje smo vežbali i onda smo jedan od tih na takmičenju dobili kao zadatak da odradimo. Prvog dana smo radili test, a drugog dana praktičnu vežbu u laboratoriji. Zadovoljni smo plasmanom i osvojenim rezultatom. Osvojili smo ekipno drugo mesto, to inače je republičko takmičenje, i Dejan je osvojio treće mesto pojedinačno. Takođe nam je drago što smo imali priliku da upoznamo drugare, naše vršnjake i da vidimo kakve oni imaju uslove za rad u laboratoriji. Eksperiment koji smo radili su bile etalažne reakcije, gde smo osvojili najveći broj bodova na tom praktičnom delu. Pa, bilo je dosta puno takmičara iz različitih gradova i jaka je konkurencija, bukvalno je bila za pola poena mesto razlika. U slobodno vreme se bavim streljaštvom. Treniram već 4 godine. Sa pištoljem pucam 2 godine. Treniram u klubu Bor 030 u Boru. 3 puta nedeljno imamo treninge. I kao mala, mislim, u osnovnoj školi kad sam bila, mi je to nekako bilo zanimljivo, jer sam videla negde na televiziji, ja nisam ni znala da taj sport ima ovde. I onda sam se raspitala i onda sam tako krenula da treniram. Na takmičenju vazdušnim pištoljem osvojila sam 2. mesto na republičkom takmičenju i 3. mesto u staroj kategoriji. Za ovaj smer sam se opredelio kada sam bio 6. razred, zato što sam bio veoma zainteresovan za hemiju i za praktičan rad koji se odvija u ovoj laboratoriji. Naša škola je inače jedna od najopremljenijih laboratorija u celoj Srbiji. Praktični rad imamo jednom u toku nedelje, to je otprilike nekih 6 časova. Celog dana smo u laboratoriji i radimo određene oglede za određenu vrstu hemije. Recimo, na organskoj hemiji smo destilovali pivo kako bismo odredili sadržaj etil alkohola. Zatim, na analitičkoj hemiji radimo dokazne reakcije gde dobijemo nepoznatu analizu i mi treba da odredimo čega sve ima, kojih svih jona i anjona i tih substanci. Eksperiment destilovanje piva se radi tako što se prvo pripremi aparatura za destilaciju. U balon za destilaciju se sipa pivo, zatim se zatvori zapušačem na koji je stavljen termometar kako bismo znali dokle treba da grejemo. Pali se bunzenov plamenik, uključuje se voda za hladnjak kako ne bi pukao od toplote.
Zatim se merni balon zagreva do temperature od 70 stepeni kako bi etanol iz smeše piva destilovao. On se u kondenzatoru hladi i prelazi u prihvatni sud. Pa kada sam krenuo u prvi razred, mnogo mi se svidala hemija i na osnovu toga sam odlučio da sa drugaricom zajedno krenem na takmičenje. Tu nas je razredna spremala. Znači, hemija je bila opšta i neorganska. Veoma je zanimljiva zato što se uče hemijski zakoni, kako materija deluje, koji element učestvuje u građi raznih jedinjenja, šta sve ulazi u sastav čovekovog tela i slično. Pripreme izgledaju tako što vežbamo praktično i teoriju. Teoriju smo vežbali redovno sa razrednom. Učili smo proračune, kako teku reakcije, šta sa čime može da reaguje, šta ne i zbog čega, naravno. Praktični rad smo radili u laboratoriji i tu smo bukvalno mućkali sve i svašta, dok nije ispalo to što je trebalo. Na takmičenju srednjih stručnih škola osvojili smo drugo ekipno mesto, dok sam ja u pojedinačnom plasmanu osvojio treće mesto. To takmičenje se sastojalo iz dva dela, praktičnog rada i teorije. Teoriju smo radili samostalno, dakle svako za sebe, dok smo praktični rad radili zajedno u timu. I to je bio veoma izazovan trenutak za nas, gde je trebalo da se snalazimo, da pomažemo jedni drugima i da radimo kao jedan. Imali smo sjajne uslove za rad, imali smo stvarno dobre hemikalije i sredstva koja su nam bila potrebna za taj ogled. Lepo smo se snašli, imali smo dovoljno vremena da sve odradimo kako treba, čak i više nego potrebno. Najveći izazov nam je bio samo da odemo tamo, zato što nas je hvatala trema, kako ćemo da radimo, šta ćemo da radimo, da li će da bude teško, da li neće. To je uvek nešto najteže. Pored hemije se bavim forenzikom. Forenzika je jedna usko povezana nauka sa hemijom, zato što koristi slične metode. Forenzičari su ljudi koji izlaze na lice mesta, koji bi utvrdili ko je počinilac krivičnog dela, prikupljaju tragove i na osnovu tih tragova vrše identifikaciju nepoznatog učinioca. U jednom trenutku sam se dosetio da uzmem bris sa novčanice od 50 dolara. I onda sam ovde to doneo u školu i napravio sam specijalni reagens za utvrđivanje prisustva narkotika, odnosno Libermanov reagens. Onda sam rastvorio bris u malo destilovane vode i dodao tog reagensa i došlo do pozitivne reakcije, do blede maslinasto-zelene boje, što je ukazivalo na prisustvo amfetamina, dakle jedne opojne droge. Za takmičenje koje se pripremam ove godine pišem seminarski rad i odlučio sam se da pišem o tragovima papilarnih linija. Tragovi papilarnih linija su u stvari otisci prstiju. Radim sa ninhidrinom, pošto je to jedna od najpoznatijih i najčešćih metoda koje se primenjuju za otkrivanje ovih tragova na materijalu od celuloze. Ovakvi tragovi nakon tretiranja postaju vidljivi i ljubičasti i na osnovu njih se vrši dalje veštačenje na osnovu koga će se odrediti počinilac krivičnog dela ili neke druge osobe koja je mogla doći u kontakt sa određenim predmetom. Na ovim papirima je tretirano ninhidrinom i vršen je post-tretman cinkhloridom kako bi se obezbedila fluorescencija razvijenih tragova. To se vrši kada je potreban bolji kontrast između otisaka kako bi se lakše videli. Kako sam član regionalnog centra za talente Bor, odlučio sam da ove godine idem na takmičenje iz hemije, gde ću ovde raditi rad vezan za forenziku, odnosno razvijanje papilarnih linija.